Pozdrav svima, dobrodošli u novom epizodu Dangle Zitu, ja sam debelim! Kako sam glup, bože, kako sam glup da sam dve epizode za redom nisam snimao svoj zvuk, ali sad snimam, sad sam proverio, morao sam dva puta da proverim, tako da neću mnogo da dužim, na redu je cincao, tako da idemo ca ca ca! Znači, trenutno smo u loading screenu, debelom fali jedan game i igramo junglera, fali nam jedan game da uđemo u diamond. Znači, već imamo diamond lobby, malo unlucky što sam pikovo Ksina u bukvalno najgori team kom za Ksina, jer kao i Tristana i Poppy, Seti, svi ovi heroji, Leblanc, oni svi skaču i ne mogu, ali nema ves. Bitno ćemo mi da pokidamo, tako da, kao što znate i sami, bacite like ako niste dalje. Idemo do onih, samo lajko, 500, leto je, brate, ali je bitno da ide daily, svakoga dana. Teo sam stanje da krip bude svakoga dana u 6, ali mislim da ću prebaciti na svaki, da krip bude svakoga dana u 10. Mislim da je to prava priča, tako da mi ulazimo lagano u game, vi bacate like i naravno kao i svaki put, evo ga, prošli game, prošli epizod kako smo dobili sa Ionetom Eliasom, nisam ni sam siguran, i naravno Rune i Mastery se za ovaj game, s obzirom da kažem igramo Ksina, ovo ste mogli da gledate na streamovima, mogli ste gledati kompetitivima, tako da ovo će da bude jedan rutinski hustle, a mi ulazimo u klip. Ide, lagani mali guide za Ksina, šta treba raditi i kako to, ovo više će da bude guide nego što će bude zajebancija za Ksinom. S obzirom da tryhardamo jako jer hoću da uđemo u challenger na istu, ako već ne mogu na mainu na vestu. Ovo nam je posljednji game promo, tako da ako pobedimo ovaj game, M što sam već diamond iz prvih 5 partija, M što ono, ajmo sam iz prvih 5 partija. Tako da startamo double, radimo raptore, 3 kampa, ako vidimo opening idemo u top kill, ako ne, petamo lagano ka botrinu. U ovom gameu smolder treba da nam se nafida za late game i treba da bude lagan. Nije malo smo AP, ali opet imamo i full AD, ali imamo i AP damage, tako da nije loše. Ja koliko vidim bit će ovo jedan first bloodić za mene na topovinu, pazite šta vam kaže. Okej, treba ovdje da bude free, ne bi ni da bacam E. Kuvam. To je to. First blood. A ne, moguće da lik umro, pre što sam uzao first blood. A znao sam da će ovo da se desi by the way, a... On je bacio flash, ja ću da ostanem zapravo ovdje, on se tipija trenutno. I kada bude došao ovdje, treba da bude free kill za nas. Bože, kako sam ovo vaš odigrao. Zapravo je Poppy došao jebote i pomogao mu. Ja sam odigrao katastrofa, a on je mogao da skoči možda ranije na Poppy. Kako je ovo bilo loše, bože. Zapravo, da otim me na max range, ja treba samo ranije da flasham i bilo bi fajn. Jer bi onda tamo Kenč sigurno mogao da ubije Poppy 1-1. Trolam! Nisam očekivao iskreno čuvom ilu da dođe Poppy da fiksa ovo na top lane-u ISKR. Nisam očekivao ni da Poppy peta u top lane, ni to nisam očekivao. Kako sam samo zlogiran, ali nema veze, ide 1-1. Okej, da akcija na bot lane-u. Odmah iz playa u play, samo akcijanje, ba to. Stižem i on. Trola. To je kill za mene. I sada ste pustili da se suicide. Fuck kao. O, karma dobila kill. Okej, not bad. O? O? Ja to vidim kill potencijalno. A, vidimo flash. Not bad. Top lane bi trebalo da bude kinda free kill za nas na svakom bounce-u. Ne, sorry, meni Poppy uzela raptora. Kao što znate ljudi, ako niste dalje, zvrknite taj like, postavite deo imera, Jungle Z2A ide daily, znači družimo se, zabavljamo se cijelo leto. Znači ko isprati brate ono cijelo leto dobit će 3 Carringtona velika, ali zato će da bude kontenta svakog dana, tako na. Ovo bi mogao bude jedan lagani dive za nas, samo pušaj, ajde. Ili da krenaš da tankaš? Ne znam što mu je trebalo 20 godina da krena tanka, ali dobro. Iako sad igramo nekog junglera, zapravo i ne igramo ono kao i uvek random heroje, nego zapravo igram junglera. Challenge je uvek tu, tako da ako niste i dalje, odigrajte Ksina u džungli, tagujte debelog na Instagramu, double aim, bacite story, debeli riposta. Ono, ispoštujete daily priču, zato što će svakog dana biti i svakog dana ću ja da pobeđujem, vi ćete da pobeđujete sa mnom, skontate malo kako to treba da se igra Ksinčić. A što neće, Ksin je dobar heroj, kad uvijek da dajem ocene zapravo, da dam ocene svakom heroju koji igram kakav je jungler, kao koju ocenu bi mu dao za junglovanje. A se flashao. Sram da ga bude za ovaj flash.
Malte mi se samo skjelo u ovom gameu, što je sasvim okej, okay. Smogdar kasnije bije kao Sveti Ilija. Ovo bi trebalo pustiti da puša u njega, a mislim da on to ne zna. Teško da mi možemo našu dogadimo ovdje. E, nice. Mogli smo malo bolje odigramo ovaj fight, ali... 5-1-3, dobrim! Kako ću da ih voštim sa Xenom kasnije, pa mi niste svesni. Xen je takav hero da kada se nafidate, bukvalno postanete ono kind unkillable. Tako da, ja verujem da ću se toliko nafidovati u ovom gameu, da će im biti nemoguće da me ubiju. Ali nemoguće. Kakva mehanika mladoga double aima. Eto, aha, kretam ga s ovim. To se zbunio na sekund. Ja bi mogao da uzmem Eclipse kao drugi item, jer mi to daje najveći power spike. Ali ovaj Divine Sandra je samo najjači item na Xenu. Ja bi trebalo da mogu 1 na 2 ovdje, bez problema. Ko mogu da skočim na Renato. Istekao mi ovo. Marte? Koliko je ovo clean sve bilo, boš. Koliko je ovo bilo clean od mene. Samo još jedan dokaz koliko sam ja clean igrat. Double kill za napravljena. Šta mi se, baš sam cringe jebote. Baš sam shvatio da sam postao boomer. Ranije sam umro, brate, i bio sam u fazonu, to mi je do jaja. Sad sam u fazonu, onda smiri se malo debeli. Šta nije u redu sa tom? Kakav dobar game. Kako volim da igram jungle zapravo kad imam 10 kilo. A zašto moj tim uvek inta? Nebitno na kom sam akauntu. Nebitno što god da se dešava, moj tim inta. Nice, nemam. Ne mogu da pritisnem magiju. Brate, ali karma me napustila, to je prva stvar. Druga stvar, bio sam si sviđan 5 sekundi. Ali mogli smo, da mi je dala shield, da su malo fokusovali nju, ja mislim da bih obio sve. Mislim, opet idem 1 na 3, brate. Samo zato što volim da idem 1 na 3. Kako drag sin, bože. Ja skočim na ovu, izbrišem iz igrice. Moj brat 1-7, bukvalno nestane kad ga pogledam. Okej, okay, malo trolamo. Malo više trolamo. I ovo je sad baron za njih. Bože, napravim jednu grešku, zato što zaboravim da popi i set zapravo mene šotaju. Malo trolam, ali ja ne bi bio ja ljudi kad ja ne bi trolao. Inače, ova epizoda izlazi verovatno nakon što smo već odigrali sa Partizanom. I zaista se nadam da protiv njih nisam trolao, da smo pobedili. Tako da nadam se da nisam istrolao mnogo i da smo zapravo pobedili, jer bi mi jako značilo da pobedimo i Partizan, jer smo nakantali zvezdu. Shut the fuck up! Opa, stižem ja? Moj brat je bacio prvi smite. To je to, ja buffam mid, vi buffate top. Ja mogu ovo da držim. Malo trolam. Malo više trolam. Bože, kako sam istrao. U najgorem momentu sam skočio na njega. Nit mogu da ga one shotam, nit mogu, brate, da... O, neće biti u klipu. Mislim da ove Blank može da mu ubije, moram da beš.
Šta bi mogli ja da uzmem? Ja bi mogli da uzmem zapravo Death Dance. I sa Death Danceom bi stvarno trebalo sam unkillable sad. 4 itema, Xin u 25. minuta, 200 CS-a i 12 killova. Jao, ide Diamond. Tebre, kako je teško ući u Diamond na istu. Tebre, trebao mi je 5 gemova celih. Naznojio sam se baš. Can you shut the fuck up? I to mislim ono što će biti zapravo najzabavnije u ovom serijalu je to što ću ja svaki dan odigrati jednu epizodu. Mislim, ovako odigram ja 2-3, ali svakog dana će izaći, brate, po jedna epizoda. Iskreno, kada se završi BL, taman ću tu negdje biti master, ta će da krene se zahuhtava. Lepo mene zaknuo on, iskreno. Ne, možda mi da uzmemo kulu. Nije mogao da me pojede. Okej, okay, ishilao sam se od svega. Svakoga sam udario po jednom da dobijem vratku Divine Sunderer, Divine Sunderer Sky, od svakog sam se ishilao, onda sam bacio full combo i shotovo sam lika. Možemo da završavamo game, a? Ali koja je razlika kad igraš Sky Hero i ovo malo manje, brate, ispod u Diamondu, brate? Baš se vidi ono drastično koliko je sve lakše. GG's! Pa, ajde vidimo koji je damage done! I da vidimo tu promotion! Ajmo, promotion, daću GG well played, Smolder, mislim da on jedini imao i ove ruke. Level up, ajmo! Ajdemo! Opa, Diamond 499 LP-o! Meke! A mislim već Diamond 499 LP-a, very good! Braću moja! Nisam vam pokazao damage done, ali to je bilo 37500, ubedljivo sam imao najviše damage u gameu. Bacite like ako niste i dalje, znate šta vam je činiti, postavite deo emera, tako što ćete da lupite taj subscribe, obavezno palite zvonce, svaki dan izlazi Jungle Z2. Ej, ide ovaj serijal, konačno ću zaista da nešto uradim, a da kažem da sam zaista ono ispravan rig da će biti deli, jer vidite da ide deli već 5 dana za redom izlaze kliboji. Tako da eto, braću moja, hvala vam od srca što ste gledali, što ste pratili, što gledate i što podržavate debelog. To je bilo to za ovu epizodu, a mi se gledamo u sljedećoj. Ćao!